dozovem. Molim vas jedan aplauz, gromoglasan, za damu u belom plave kose, Enu Popov! Zatim, jedna dama koja je sada u punoj formi, da kažem tako, dobila oblik kakav zaslužuje, Silvija Nedeljković! Kažu ljudi, otrov se drži u malim bočicama, boga mi ne znam, ona je slatka, ne može otrovna biti nikako. Ana Sević! Dame i gospodo, ajmo malo jači taj aplauz, nešto ste mi se utišali. Ove tri gracije zaslužuju, boga mi, sve vaše aplauze. E sad, ako vas pitam ovako, da li vi znate zašto su njih tri večera zajedno ovde na velikoj sceni? Hoće neko znati uopšte? Jel neko može da pretpostavi zašto su njih tri? Ne! Kako ne? Pa te tri dame, sem što pevaju, su bile i voditeljke emisije Zvezde Granda. Prvu sezonu vodila je Ena Popov, drugu Silvija Nedeljković, a ovu sada vodi Ana Sević. A sad sam nešto čuo što možda ni vas tri ne znate, a to je da ćete sledeću sezonu možda voditi sve tri zajedno, a? Šta mislite vi o tome? Što da ne? Što da ne? Odlična kombinacija. Ana, krenut ću u tebe, pošto si ti sad trenutno aktuelna, da kažem, tako u emisiji Zvezde Granda. Ono što moram kratko te pitam, kako ti se sviđa nova scenografija? Scenografija je fenomenalna. Ja sam baš onako ostala zatečena kad sam videla i totalno je svetski. Totalno je svetski. Znam da pripremate puno iznenađenja i da našim zvezdama ni malo nije lako ove godine. Neće znati šta ih je snašlo. Jel da? Da. Ena, i pevačica, i glumica, i u genijalcima, izgledaš savršeno. Šta još planiraš da radiš? I još diplomirani ekonomista. Jo, majko, još da te udamo i onda smo sve rešili. Pa to, s tim ćemo malo sačekati. Dovoljna ova bela haljina za početak za Grandovu scenu, a ona bela što bude trebala ispred matičara, to za par godina. O tom potom. Da, da. Jel nešto planiraš u skorije vreme da ne se iznenadiš nečim? Pa ne bih sada konkretno da vam otkrivam, ali vidjet ćete i bit ćete obavešteni. Tu smo. Kad god poželiš, ti izvoli kod nas vrati. Pa, Silvija, molim te, jesi više ovde ili si u Azerbejdžan, što bi se reklo? U Azerbejdžan. U Azerbejdžan. E sad, pazi, ti nam donosiš onako informacije iz prve ruke, pošto se tamo priprema Eurovizija. Kaži mi, jesu oni sad u ludilu tom muzičkom, da kažem tako? Da, jako je euforično, sve se priprema za Eurosong, čak grade, ljudi grad, izgrađuju sve novo da bi to izgledalo sve wow, kada svi dođu iz sveta da to gledaju, tako da stvarno je na moje veliko iznenađenje, taj grad će izgledati i već sad izgleda jako svetski. Kuzi, možda ti na kraju budeš i predstavljala njih. Ko zna, pevaš, ti tamo čujem ja. Ko zna, ja sad tamo puštam korene polako, pa ćemo da vidimo. E sad još jedna jako bitna stvar, pa njimaš pa ruski? Panjimajem. Panjimajem. Ajmo aplauz, kako se ona fino snašla gde god da jeste. Njih tri, boga mi, zaslužuju sve vaše aplauze, hvale i pohvale, jer nisu džabe one tu, ali večeras imamo jedan fantastičan muzički duel kada su njih tri u pitanju. Imaćete priliku da ih čujete sve kako pevaju, a vi ćete da odlučite da li je neka bolja ili još. Ja mislim da je to mrtva trka. Ali pre toga idemo na naše prvo pitanje u našem Grand kvizu, a vezano je za Silviju Nedeljković. Idemo na prvo pitanje. I pitanje vezano za Silviju Nedeljković. Silvijin verenik Saša Stamenković branio je za, pa pod A, Partizan, pod B, Vojvodinu, pod C, Crvenu zvezdu ili pod D, Rad. 23-23 sad. Od ovog trenutka vi šaljite vaše odgovore A, B, C ili D. Ja se nadam da će odgovor biti tačan. E, možeš samo malo nekako da im pomogneš ili nećeš uopšte da pomažeš? Pa branio je. Misliš branio je? Branio je. Misliš brani i dalje? Mislim brani i dalje. Sad je malo u Azerbejdžanu. Pa malo u Azerbejdžanu, malo. Brani. Dobar je golman. Brani i meni i Azerbejdžancima. Znači, bitno da te brani, to je najbitnije od svega. Brani, svakom. Imate dva puta prilike da pošaljete vaš odgovor. Ukoliko promašite, imate još jedan put kao popravni. Mislim da je to odlična stvar. 23-23, A, B, C ili D. Dobro razmislite i nemojte, molim vas, da vam propadne i da ne iskoristite ovu šansu. Još jedna velika pauza. Ana Sević, Enu Popov, Silviju Nedeljković. Lepi moj, ti si moja dobra strana, moja duga posle kiše, a ja teška na sebi strana, čini mi se znaš me više ti nego sebe ja. Lepi moj,
kao ptica na nebu tvome slobodna. A uvek brižno zagrliš i dočekaš ova krila umorna. Kad za dušu ujedem i kada suzom lice obojim, ti me zagrliš dobrim srcem svojim, lepi moj. Ma što bi bez tebe ja, na čija vrata da pokucam, ako sam, ako s tobom nisam, lepi moj. Umorna duša ova, al ne daš da potonem, moj dobri anđele, moj dobri anđele, lepi moj. Mali, pitaj me hoću li da budem sa tobom. Naivna, naivna, ja bit ću samo za tebe. Ne skidaj mi zvezde s neba, nema za to potrebe. Naivna bit ću samo da mi usne poljubiš. Luda sam, luda za tobom, zar to ne vidiš? Naivna, naivna, ja bit ću samo za tebe. Ne skidaj mi zvezde s neba, nema za to potrebe. Naivna bit ću samo da mi usne poljubiš. Luda sam, luda za tobom, zar to ne vidiš? Sad je kasno da mi zvezde poklanjaš, da se kuneš, da mi raj obećavaš. Sad je kasno, jednom naplepala sam, naivna znaj više nisam. Znam da misliš da nosim onaj tvoj pečat na srcu mome, da te sanjam, da još me sećanja lome. Znam da misliš da čežnju krijem tu ispod svog osmeha, da daću ti sve za minut tvog starog greha. Al ne nadaj se, je tvoje ime samo na bolse time. Sad je kasno da mi zvezde poklanjaš, da se kuneš, da mi raj obećavaš. Sad je kasno, jednom naplepala sam, naivna znaj više nisam. Sad je kasno, da mi zvezde poklanjaš, da se kuneš, da mi raj obećavaš. Sad je kasno, jednom naplepala sam, naivna znaj više nisam. Thank you.
seti. Hrabrosti, ti se ne igraj. Ako nemaš hrabrosti, ti me ne gledaj. Oči moje plave, doći će ti glave. Ako nisi dobar, znaj, ti me ne gledaj. Oči moje plave, doći će ti glave. Hajde malo vatre daj, pa me pogledaj. Plave, doći će ti glave. Ako nisi dobar, znaj, ti me ne gledaj. Oči moje plave, doći će ti glave. Hajde malo vatre daj, pa me pogledaj. Hajde malo vatre daj, pa me pogledaj. Hajde malo vatre daj, pa me pogledaj. Će biti dobra noć, predosjećam. Tvoje su oči boje rano proljeća. Noćni klub i svi smo tu, na noge svi sad, nek treše se grad. Ti gledaš me, ja topim se, hajde priđi mi, ja brojim do tri. Jedan, ludi samo ne ti. Novi vrti se hit, a ti kao Brad Pitt. Od 150 na 100 s tobom bi radile to. Al vidim ja kroz tebe sve. Ti želiš me, a druge ne. Na tebi je baš sve naj-naj. Sto posto znam da ti si ta. Ena i ja. Idemo jači, jači taj aplauz, molim vas, za tri gracije večeras. Sudeći po publici i po kamermanima, ne da ste podigli atmosferu na onaj maksimum, što bi se reklo. Stop, 23, 23, što ste slali, vaše odgovore slali. Silvija, hoćemo da pogledamo zajedno našu lutajuću kameru i da vidimo tačan odgovor. Hajde. Hvala još jedan put, bili ste sjajni. Hvala vam. Hvala vam, molim vas. Idemo na lutajuću kameru.